Ja kad kažem penzin, nekom će to možda zazvučati kao benzin, ali ništa nije slučajno, pa ćete i čuti zašto ništa nije slučajno. Sa nama je Aleksandra Jovanović, ona je urednica Penzina. Ja dalje neću ništa da objašnjavam, jer ću moju sagovornicu uz dobar dan da pitam da nam predstavi Penzin sa mojim najjednostavnijim pitanjem. Šta je to Penzin? Dobar dan, Veljko, dobar dan i vašim slušalcima, hvala vam na pozivu. Penzin je portal koji je namenjen svima nama. Bavi se pre svega starenjem. Znači, svi mi starimo od rođenja pa do neminovne smrti i svi negde treba da se spremimo za to, a volimo da zaboravimo na tako nešto. Penzin se bavi ne samo penzionerima, nego svima nama koji želimo da jednog dana uživamo u plodovima svog rada, bez obzira da li će to biti klasična penzija ili će biti neka zamena za penziju o kojoj bi naše generacije sada trebalo da razmišljaju, ne samo u Srbiji, nego generalno u celom svetu. Biću malo slobodan, nećete mi ni vi ni slušalci zameriti. Našalio sam se pre neko veče kada je završena već po ko zna koji put repriza Ruku na srce jedne jako dobre i popularne i uvek rado gledane serije Vruć vetar, kada u liku Boba kaže Bora Todorović, ali ja svoju penziju neću ni dočekati. Sve se to zbiva u Beogradu 80. godina prošlog veka i eto, tamo posla, tako je i ne daj Bože, i te kako treba da radimo, sve da činimo i da je dočekamo, ali izvesno je da čovek kada ozbiljno, odgovorno i zrelo, dok je u punoj radnoj snazi, a kada razmišlja o nekom vremenu koje će doći, a zove se penzija, sada više ne može samo da računa na novac koji ide u takozvanu redovnu penziju, već mora malo više i sam da razmisli o tome kako sebi može da obezbedi mirniju i sigurniju starost. Da, definitivno, bez obzira na to što mi svi očekujemo i nadamo se da će Srbija pre svega rešiti neke probleme i PIO fonda i generalno penzionog sistema, treba da razmišljamo mi već sada šta ćemo raditi u starosti, kako ćemo rešavati probleme koje idu sa sve većim, sve dužim životnim vekom i treba da razmišljamo o svojim najstarijim sugrađanima. To što kažemo da smo patrijarhalno društvo, da volimo svoje stare, ne znači da to jeste tako. Oni su često skrajnuti na marginama društva, o njima ne pričamo i njih se setimo baš tu negde oko 10. i 25. kada je isplate penzija, tada je to njihovo malo svima nama, baš onako. I tekako i dragoceno i na neki način biva i spasonosno, koliko god da je, bez obzira na visinu bilo čije penzije, ruku na srce, na ovakav standard i kada je sve skupo, kada je skupoća na sve strane, ali eto, što kažete, tada ih se setimo. Penzin je u stvari portal, je li tako? Jeste. Je li tako, portal. Dakle, penzin se ne kupuje na kiosku i ne čita se, ali penzin je dostupan neprekidno 24 časa. Penzin se čita na internetu. To je nešto što zbunjuje ljudi jer misle ukoliko je nešto namenjeno starijoj populaciji, nije dobro da se nađe na internetu. Mi ne mislimo tako, a i eto, ponovo ističem, penzin nije namenjen samo starijoj populaciji, nego svima nama koji smo svesni protoka vremena i želimo da pomognemo sebi u tome. I oprostite, Aleksandra, što vas prekidam, kada kažemo stariji pa penzioneri, pa njima nije svojstvena ta savremena tehnologija, čini mi se da situacija baš i nije takva. Sve veći broj starijih ljudi i te kako barata ovim savremenim tehnologijama. Nije uopšte tako zato što stariji ljudi se često plaše da uđu u to baš zbog toga što imaju neko životno iskustvo iza sebe, to su neki profesionalci koji su dugo bili nešto u svom poslu, u svom svetu i onda suočeni sa tim novim tehnologijama treba da se obrate mlađima koji znaju da budu malo prepotentni kada objašnjavaju ono sa čim su se oni ne rodili i odrasli, što je njima savršeno jasno. Ali internet tu pruža mogućnost, jer to je relativno jeftin kanal. Danas svako može da ima internet, makar ovde kod nas u Beogradu. Tako je, da. I lako se sam onda obuči posle
par nekih osnovnih stvari koje mu se pokažu, mogu sami da probaju. Kada im pružite priliku da probaju, naši stariji sugrađani i tekako dobro znaju da iskoriste internet i to je nešto što je i nas u penzinu iznenadilo koliko dobro oni znaju da barataju i da se služe svime što penzina, na primjer, nudi. Imate li tu povratnu informaciju? Ko vas dakle sve čita? Kažite nam u najkraćem koje su to teme kojima se bavite u penzinu i pretpostavljam, s obzirom da ste portal, da neprekidno vaš portal osvežavate novopristiglim informacijama. Da. Penzin čitaju, to je teško sad reći, ali svi. Od starijih ljudi, to možemo da zaključimo na osnovu ljudi koji nam se priključuju na društvenim grupama, do veoma mladih koji čak imaju nekada manje predrasuda o starijima na internetu nego sama starija populacija o sebi, a Penzin se normalno stalno osvežava informacijama od nekih tehničkih stvari, toga kada je penzija, i to sve 3 kategorije penzija, do toga šta je potrebno da bi se ostvario pravo na penziju. Pokušavamo da objedinimo sve informacije koje su sada malo onako svi su uplašeni time šta se dešava sa promenom zakona, sa svim ovim što se uvodi, kako ostvariti beneficirani radni staž, to moram da kažem, to interesuje celu Srbiju. Ima dosta tih pitanja, pa sad i ove nove mere vlade koje su najavljene u pogledu smanjenja penzija. Znam iz iskustva radeći u vrstu posla i nama stižu ta pitanja, s obzirom da ste vi jedna vrsta, da kažemo, ipak novog medija, za razliku od nas koji smo iz klasičnih medija, radija konkretno, pa novina i televizije, a pribavljate odgovore na pitanja iz jedne vrlo složene materije kao što je penzijsko-invalidsko osiguranje. Kakva je saradnja vas iz penzina sa tim, da kažemo, stručnim službama? Pa to zavisi od službe do službe, to verovatno i sami znate. Nažalost, kod nas je to pre svega pitanje osobe koja radi u određenoj službi. Tako da neko ima sluha da nam izađe u susret ne zbog nas, nego zbog naših čitaoca, ali njima negde isto cilj da pruže informaciju. Mi smo jedan od kanala informacija. Naiđete nekada na nerazumevanje ili na teškoću jednostavno da dođete do potrebne informacije, ali opet portal zgodna stvar zato što možete da se vraćate i možete da objedinjujete informacije. Mi, na primjer, imamo kompletno baš u delu koji se zove penzija, nemamo samo o penziji, nego kolega se potrudio da prenese sve zakone Srbije. Tako da tu možete naći zakon... Sve sabrano na jednom mestu. Na jednom mestu. Dakle, pregledno. Znači, ne samo o penziji, nego i zakon o vinu, na primjer. Da. Pregledno povezujemo stvari, tako da ljudi koji imaju vremena da se posvete tome mogu da pročitaju dosta toga na Penzinu, ne samo o penziji, nego o svakodnevnim stvarima o životu. Izvinjavam se, a oni kojima je potrebna brza informacija, veoma lako posle jedne posete Penzinu mogu da nađu tu informaciju, da shvate gde se ona nalazi, bez obzira da li se radi o isplati penzija ili o nekim drugim stvarima. Imamo deo Tefter koji je posvećen nekim informacijama, to je jedna vrsta adresara. Znači, gde možete naći domove zdravlja, domove za stare, apoteke i sl. Da kažemo, jedan koristan imenik, ali tako, telefonski, najjednostavnije rečeno. Mi pokušamo u ovom kraćem vremenu u Beogradskoj razglednici da predstavimo vaš portal Penzin. Zastupljeni ste na društvenim mrežama, ipak ta vaša osnovna adresa, kako dakle zainteresovani mogu da dođu do Penzina na internetu? Samo treba da ukucaju penzin.rs. Čak i ukoliko bi ukucali sada Penzin, samo izlazi... Već se pojavljujete, prepoznatljivi ste upravo po ovom, da kažemo, specifičnom nazivu. Benzin je asocijacija na davanje energije. Jeste, zato što je slogan Penzina energija je večna. Bez obzira koliko godina da imate, energija je večna i to čak ne prestane ni posle smrti. Kako da ne, i evo na kraju krajeva, kažem, u najkraćim crtama pokušali smo u našem programu da predstavimo vaš portal Penzin. Kad ste vi u stvari krenuli sa ovim portalom? Portal je zvanično na internetu od novembra 2013. godine. Ali 2 godine pre toga smo se mi pripremali za to. Znači, portal je krenuo sa već određenim brojem
članaka Da, i dobro. određenim brojem odrednica u adresaru, u tefteru. To je bilo postavljeno u novembru mesecu i od tada polako rastemo. Trudimo se da stalno imamo nove informacije i da to ne bude samo da ljudi koji nisu bili na penzinu ne pomisle to. Znači, to nije puk, ok, dobit ćete tada i tada penziju, zakon taj i taj. Mi se bavimo u delu koji se zove Godine, to je naš magazin, bavimo se i zdravljem ljudi, bavimo se psihologijom. Veoma nam je bitan taj međugeneracijski odnos za koji smatramo da je zaista nepotrebno da bude problem, da to treba da bude dijalog. Imamo deo u okviru tog magazina koji je posvećen slikama. Tu je negde drugačije od drugih portala koncipiran Penzin zato što svaki tekst kod nas ima posebnu sliku, ali ta slika ima posebnu priču. Da pojasnim, kao u novinama kada biste mogli da klikom na sliku dobijete još nešto. Da, evo prilike zainteresovanima da izađu na internet prezentaciju Penzina, ukucaju penzin.rs i onda će moći da vas, tako da kažem, listaju. Za sam kraj razgovora redovni korisnici mogu to da dobiju, pretpostavljam, i elektronskom poštom, pa onda ako baš je i potreba da to sebi odštampaju. Da, mogu da se prijave na newsletter, to se tako zove, to je elektronski, odnosno mail, elektronskim putem. Mi za sada jednomesečno, ali to će biti češće verovatno, šaljemo osnovne informacije koje su u toku meseca bile bitne na Penzinu. Upućujemo na određene tekstove, na određene teme kojima smo se bavili, koje su bile bitne za sve nas, ne samo penzionere u proteklom mesecu. Pokušali smo bar u najkraćim crtama da predstavimo vaš portal. Na kraju smo Beogradske razglednice Radija Studio B. Sagovornik naše emisije bila je Aleksandra Jovanović, urednik portala Penzin. Aleksandra, hvala vam. Hvala vama.